Mi smo podneli izveštaj, dug Pinku ne priznajemo jer nisu ispunili svoje obaveze i obustavili su emitovanje naših spotova nekoliko dana pre izbora, pre izbornog čutanja. A Happy-u smo dali garanciju ugovorom, ta garancija je uknjižena i nema šta da nas ganjaju sad. Oni su prihvatili materijalnu garanciju novčanog iznosa ugovora. Ne, mi uopšte nismo u minusu, imamo mi neki spor sa ETS-om od ranije, ali to ćemo sudski dobiti. Imamo mi spor i sa Studijom B na 9 miliona dinara, trebalo bi to pre godinu dana da su nam isplatili, jer smo po vanrednom pravnom leku dobili postupak i sudski nalog da se to isplati, još nisu. Pa ćemo lepo da se gonimo. Ali da dozvoljavamo nekome da nas ponižava na taj način, što nama obeća određene termine, pa ne poštuje tu odluku, ili nas zaspe ogromnim brojem spotova neke druge stranke, pre svega vladajuće, to nije korektno ponašanje i to odmah dovodi u pitanje ugovor. Znate, ako je određen jedan blok televizijskih spotova da traje 3 minuta, ne mogu ga oni jednostavno produžiti na 10 minuta. Time su već pregazili ugovor. Mi se ne damo obmanuti na taj način. Pa ćemo se goniti, pa šta sud odluči, vidjet ćemo. Evo, uspešno smo ovo protiv Studija B dobili, nikako da nam isplate 9 miliona. A to je spor još iz vremena Nebojše Čovića, kad je on preoteo Studio B. Kupili smo celi džip, nov novcat, Studiju B, kao stranka, da nam za uzvrat emituje određen broj spotova i specijalnih emisija. A oni nam posle to uknjiže kao dug. A gde je džip? Nema džipa. A vlasnik kaže, kod mene su kupili džip i odvezli su iz Studija B. Vučić, koji je tad bio generalni sekretar, pozvan kao svedok i on je potvrdio. I morali smo da dobijemo. Tako ćemo se preganjati oko ostalog. Imamo mi neki spor još iz 2012. sa državnom televizijom. Mi te dugove ne priznajemo. Gde god nisu bili korektni prema nama, sami su raskinuli ugovor. A na nama je da dokažemo u čemu su bili nekorektni. Mi smo predali izveštaj, zašto ga nema na sajtu, ja ne znam. Ali to zaista ne vodimo kao dug.